Vozim skelu po Moravi, pevam pesme stare, volim tebe, oj Moravo, kao usne njene. U Brežanu selu malom, dole kraj Morave, mrcio sam kose njene, sve do zore plave. Ljubio sam usne njene, sve do zore plave. I sad plovim po Moravi, vraćam u spomene, kad bi je opet sreo, da poljubim usne njene. Kad bi je opet sreo, da poljubim usne njene. Ovako skeleđija Vlada Stanković uz pesmu svakog dana prelazi najopevaniju srpsku reku, Veliku Moravu. Tu je već skoro deceniju, prevozi meštane Brežana do njihovih njiva, šuma i salaša. Vladu plaća vlasnik skele, a skelu grad Požarevac, jer je Brežancima najbliži prelaz preko mosta udaljen više od 10 km. Pa lepo, ja sam se živio sa prirodom, tu spavam, dođem malo kod Slađana u selo, gledamo televiziju, napunim telefon, tu se vratim i verujte mi da čujem tišinu. Psihički se odmorim. Jer se radi na putničkim brodovima po Beogradu, tamo je opšta galama, ovdje mi je strašno lepo, dođe opet tu neki salašari, popijemo kafu, popričamo sa njima, neke svoje dogodovštine, neke moje uspomene koje volim da evociram sa Morave, jer Morava, znate sami da je najopevanija reka i najpriznatija u Evropi po pesma. Ja volim da pevam te pesme i privatno se bavim malo muzikom. Brežane je od pamtiveka oslonjeno na Veliku Moravu, ali Morava je ćudljiva i svojeglava, pa je tako Brežancima, vrludajući i pomerajući se, ostavila na drugoj Smederevskoj obali skoro 700 hektara zemlje. Savremeni poljoprivrednici čitaju novine dok čekaju skelu. Koliko ja znam od starijih, negdje oko 700 hektara zemlje. Od toga je obradivo možda jedno 300 do 350 hektara. Ostalo je pod šumom ili u parlogu zbog nemogućnosti ljudi da prođu i to je to. A otkud zemlja preko Morave? Pa Morava je nekada tekla sa one strane tog Silogatara, pa je ronila godinama i došla je maltene i počela i selo je ronila, jedan deo kuća sa one strane su ostale, posle toga praljene, ali je Morava sve to, eto, tako radila svoje, u svoje vreme je bila ona kriva mnogo, pa je onda sve te obale u suprotnom udaru, suprotnoj strani je odbivala, pa udaralo druge obale, pa onu drugu stranu odbivala, a onda su ronile i tako. Tako nam je i staro groblje isto odnela jedan veliki deo, možda 70% cijelog groblja je otišlo. Znači sve se vuči, drva i kukuruz i sve? Ma sve uopšte, i drva i kukuruz i deteline od otuda, ima mnogo ljudi deteline koji imaju. Ja nemam, ono što nemam.
A jeste stalno ovako prelazili samo kad su poljoprivredni radovi? A uglavnom stalno, jedino kad su kišni dani, kad je loš izlaz sa one strane ili sa ove, u zavisnosti koliki je nivo vode i tako, odnosno koliko je brza i to. Skela radi, cirkuliše bez radnog vremena, ali ima radno vreme. Koliko puta prekoračimo i radno vreme, gazda neki put i naljuti na nas, ali ne može čoveka ostaviti sa punom prikolicom žita, da ga uhvati kišar i jaka rosa, ili sa kukuruzom koji se vrši preko. Nije u koren, go se vrši u zrnu. Ne može ga ostaviti da mu to propadne, on se muči cele godine. Idemo preko Morave, tamo berbu kukuruzna počela. Da žurimo dok kiša ne padne, dok su putevi lepi. Znači, kad padne kiša više nema prelaza. Skeleđije odmaraju za to vreme, uživaju. Brežanci svakodnevno prelaze Veliku Moravu skelom. U proleće i jesen, kada je vreme poljoprivrednih radova najviše. Tako su i Vlada Skeleđije i njegov kolega Slađan pre par godina postavili svojevrstan rekord. Skoro 4000 puta su prešli reku u sezoni od marta do decembra. Rekord smo je Slađan oborili pre jedno par godina, 96 ure, kad je bila žetva žita i ječma. U toku jednog rada, znači od 7 ujutru do 19 uveče. To nije bilo stajanje. Gazda je morao odmah to veče da donese gorivo. Nekada se kraj Morave talasala žita, mlele mnoge vodenice, pomeljara 300. Nekada se kraj Morave talasala žita, mlele mnoge vodenice, pomeljara 300. Morava se utišala, sada mirno drema, sve su stale vodenice, pomeljara nema. Dobro, gde vi biciklom? Ja na Salašu. Živite na Salašu? Ne, imam svekrvu na Salašu. Oterala je sad možda pre 2-3 sata ovce oterala i još nisam je zatekla. Kasnije ću da je zatekne. A dobro, kako je na Salašu? Vi često prelazite ovako? Pa da, često da. Idem 2 puta nedeljno. Preko Morave odnesem i hleb, šta god treba da se odnese. Brežanci preko Morave imaju više od 10 salaša. Na nekima od njih borave čitave godine. To me je milo kad si dobro. Je li ovo za zimu? Pa da, spremili smo, samo treba da si cepka sad, da si cepa i da se nosi kući, da se spakuje. Pa sad trenutno najveći problem je što malo nemamo tu električnu energiju da bi mogli da održimo neki rashladni sistem, neki frižider i nešto ovo, malo svetlo. Mada se snalazimo sa akumulatorom i ovo, uvek je i veći i bolji uslovi su pored vode nego ovamo i bolje nam je i beriket rodi sa ove strane pored vode nego što je poljski zemljište tamo
u selu. Da zemljište oko Morave plodnije i veće rose, veće, bolji prihod ima nego polje. Ja sam već navikla godinama, sam ovdje i zato mi je lijepo. Više sedim ovdje nego u kući kad idem u selo. Sad radiš. Muž preminuo, sad idemo dalje, život teče dalje i gotovo. Čuvam ovce, gajim svinje, piliće, kokoške, eto to je to svaki dan. Znači ovdje je praktično domaćinstvo. Pa jeste, kući nam je malo dvorište, nemamo uslova za neku stočni fond odvijanje većeg razmene, ovdje nam je sve, znači tu nam je i traktor i koš i sve živo, znači poljoprivredno domaćinstvo, drugo je tu. Kući smo maltene neka u gradu. Problem je zimskom periodu, kada skela ode od 1. decembra, onda nam je problem tamo do kraja marta, dok ne dolazi skela za prelaz, znači mora da obezbedimo sve blagovremeno za stoku cele zime. Imamo prelaz ovdje Čamcom, malo Morava kad smrzne i to je problem da se prođe, ali sve se to isplaniramo od prilike. Pa ja nisam bila nikad sama na Moravi uopšte. Jedino moja glota kad odu u kući, ja ostanem sama, ali od kad mi je muž preminuo nekakav, vata me neki strah, šta znam, meni je ušao taj strah od mene i tako mi je. Nije mi teško zbog njega, nego uopšte. Kraj Morave selo malo, u šljiviku procvetalo, u njemu je kad sam počeo, moje zlato zaplakalo. Mesečina, mesečina, po selu se prosula, da li je moja draga zaspala. Vratit ću se, kraj Morave selo moje, jer u tebi. Pojedine Brežance ni daljina ni vreme nisu razdvojili od rodnog kraja. Milutin Gajić, 38 godina, radio je u austrijskom turističkom centru Kitzbühelu. Kad je otišao u penziju, sa Alpa je sišao na Moravu. Pa Alpe su Alpe, Morava je Morava. Tu su dva različita pojma. Svako gde je rođen to više voli. Mene su smetala brda. I kao i danas mi brdo smeta. Ja više volim ravnicu. Ovo je salaš koji je relativno blizu do kuće gde odemo da pogledamo i televiziju. Ovdje imamo struje na akumulator, čitamo novine, vodimo život kao i kod kuće. I relativno mi je kuća blizu, oko 300 metara odavde, samo što nas Morava deli, a inače ostalo. Salaš je ovdje samo da bi se zvao salaš. U proleće kad dođe proleć ništa lepše nego na Moravu. To mi je najveća mana što ja ne volim ribolov i ne volim lov. Te dve stvari mi nikako ne idu. Sad kad biste se vratili u mladost, da li bi opet ostavili Moravu i otišli u Austriju? Pa, da ti kažem pravo, da. Razlog je taj što sam bio jako siromah. I financije čoveka tera svud po svetu. Ne želja, nego financija. Gde se zec okotio, tu reši da lipče. Tako je i naš čovek. Mahom, mi ljudi što se otišli u mladosti, vraćamo se u starosti. A koji se tamo rodili, više da se vrate od onog nikad neće dugo. Oj Moravo, ti ja reko, oj Moravo, ti ja reko, vole smo se ja odreko, vole smo se ja i ona. Ne prelaze samo vlasnici njiva Veliku Moravu, tu su i vikendaši iz Požarevca i drugi ljubitelji reke. Sirotica nema dara, sirotica nema dara, ja siroma nemam para.
Nole, ovo je tvoja vikendica ovde, tako? Jeste, moja. Od kad si ti ovde? Pa ima 30 godina sam tu. Pa lepo ti je ovde? Pa uvijek je bilo, tu najviše volim da dolazim. I u prirodi sam i mirno je mesto i to. To super, nema bolje mesta uopšte u Srbiji od Morave. Ovde su i prijatelji, a tako? Jeste, moji drugari, meštani Brezana, selo. Dobri ljudi, uvijek s njima se družim. I u stvari cijelo mesto je dobro, koji prijatelji i koji ljudi. Ostao sam malo i bez posla, imao sam dobru platu u Požarevcu, tako da sad sve, i stariji sam, mora se povučemo negdje u prirodu svi. Ovo je, čini mi se, za nešto dijetalno, je tako? Jeste, to je dijetalno, ali na mast. Zato što slušimo sad trenutno neku slaninu smo sušili i to je to što ima malo, nema mnogo sada. Ovo je plastenik, je li tako? Da, to je ekološko, nema prskanja, nema ništa. Znači čisto prirodno. I spašava me dosta, tako da imam i dobar paradis sam imao. Znači to je ovaj... To je čili mali, to je mnogo sladak paradis, a ima i ovako nešto koji još nije sazreo, znači bit će i njega. Dopunjava se kućni budžet? To uvek, pa moramo, više sile, zbog toga. Koliko često ste bili ovdje? Pa u zadnje vreme nismo mnogo često, ali... Kad imamo vremena? Ali kad god imamo vremena, mi se skupimo, vatamo malo ribu i tako. Koliko vas ima ovdje tako što se družite? Ima nas dosta, ali trenutno smo nas 5, 4 koliko. A oni su ljudi, oni su dobri ljudi, sa svima se druže, svi vole da dođe ovdje tako. Jel žive Brežanci za Moravu ili od Morave? Veza je strašna, to je nemoguće da se rešava. Ne, to neće moći nikako. Dok je Morave bit će Breža, one učestvovali u sve naše pore, od deljenja sela, premeštanja sela, od toga da nas hrani, poje, pa sve tako. Ona daje život, znači to ne može da se raskida. Zato sam i ja ovde, jer je nemoguće da se sklonim od nje. Ja kao, pošto sam imao tu kuću, odnosno moji pradedovi, gde i sad pravim atelje, onda sam tu odrastao kao klinac, pa onda sa školskim danima se ide tamo gde mora, znači u školi, škola je tamo, nema ovde, da bi sad u ovim godinama tražio pa neku drugu energiju, a to je mir da bi mogo da slikam i da se ponovo poučem s takvim divnim ljudima ovde, prelepom ambijentu i da... Kažu, menja se vreme, menjaju se ljudi, jel se menja Morava? Stalno. Iz dana u dan, ona svakog dana drugačija. Ona kaže da je najhirovitija reka. Zato što ne deluje da je tako, a strašno hirovita. Pa danas može biti mala, sutra velika, preko sutra prebrza. Nekad donese život, nekad odnese život. Nekad deli ljude, nekad ih spaja. Čudo je ona. Jeste ovdje samo leti ili zimi dolazi? I zimi, i leti i zimi. Mnogo je lepše zimi nego leti. Kako to? Pa lepo, ja tako, skupi se društvo tu nekom, okrene se prase na ražnju. Imamo jedan veliki šporet, što ga zove kao ciganski šporet, a taj šporet najmenje za najbolje Smederevca što se proizvodi. I tako tu se skupi onda tu vruća rakija, malo piva, malo vina, druženja, pušnica, suši se meso, kolju su svinje i tako. Biste menjali Moravu za neku drugu reku? Ne, nikad u životu. Ja mislim da je Morava od njenih najljepših reka koji postoje tako na Srbiji. Mada nije toliko čista, ali mnogo je lepa reka.
I zbog toga Moravu volimo, evo, zaplakat ću. Jer ona mi je tu život dala. Mi smo na toj Moravi odrasli, kao deca. Mi smo putovali iz Paževca biciklima, peške, da bi došli nju da pecamo. I od dan i tako tu Moravu volimo. I do života dok smo živi, mi ćemo biti. Idemo da jedemo, prijatno pivo. Pauza za ručak, večeru, šta je? Ne znamo ni mi sami koliko puta počnemo da doručkujemo pa završimo u 4 sata popodne. Po pola pašteti i to je to. Moramo ljudima da odradimo posao dok je sezona, dok je lepo vreme, jer teško ići po kiši, ne ispravi malo i traktori, teški tereti, čeprkaju jadni po zemlji nešto da izvuku, da im se isplati taj rad, tako da tu ima tolerancije. A dobro, ja trajem sa njima već 9. godina, navikli smo jedni na druge. Vozim i pevam, šalimo se s njima. Rođen sam tu. Radio sam dosta i na Dunavu, kao alas. Bio sam u okolinu Velikog Gradišta, selo Zatonje. Tamo sam bio u kući. I onda mnogo sam naučio od starih alasa, o ribolovu, o čamcima, o vodi. I to mi je mnogo pomoglo da mogu da radim i ovaj posao. Nije za mene lađar koji ne zna da kuva. Svaki lađar mora se snađe, jer ako se ne saživiš s ovom prirodom, ne opstaješ u njoj. Evo, probajte pa će da vidite. Kad ima vremena skuvamo, kad nema, ćutimo, jedemo suvu hranu. A koliko puta i sendvič dok radimo i tako dalje. Nema drugog posla nego skela. Pa nema. Tražio sam ja i preko biroa i tako. I nema i dobro kad sam našao ovo. Hvala i tem gazdi što me pozvao da radim. Dobar čovek. Ponudio mi je posao, ja, pošto nema, ja sam prihvatio odmah. Jer mora se od nečeg živi. Dobro, Vlada ovdje boravi stalno na Moravi, a ti ideš kući, jel' tako? Ja idem kući. Dođe do mene, pogledamo neku utakmicu, neki film, uveče sidimo, popijemo neku kafu i tako. Znači, družimo se. On poslije dođe ovdje da prespava, ja sam kući i onda ujutru normalno. Vidimo se zajedno opet na poslu. 1. decembra gazdi predajemo sve u firmu Jeć Lađeno, odlazimo odavde, upakujemo kontajner, ubacuje traktor, pomoćni brod i njega vezujemo moj privatni čamac. Znači, prvo stavimo u Smederevo, gdje moje sve privatne stvari izbacim napolje, me gazda vraća kolima za Smederevo, njega vozi za Brežane i sezona miruje 4 mjeseca. Znači, zima, zimujemo u kući, Kuhajduci. Najlepše. Najlepša je ova reka. Normalno svakom. Gde je rođen, gde je odrastao pored reke, gde smo se nekad kupali, bili su sprudovi, naperi, sad to je iskopano, sad to nema, malo je promenjeno. Ali dobro. A najteže, pa u svakom poslu ima i teških i lakih stvari. Znači, čovjek mora da se navikne da radi. I teško i lako je sad. Jel voliš Moravu? Moravu, od detinjstva. Od detinjstva. Iako sam bio ja i na većoj reci, kao na Dunavu što sam onda bio i radio sam. Ali Morava je ostala u srcu, naravno svakom da je rođen, pored svoje reke, pored svojih ljudi. To nema lepše. Nema tih para što može se kupi. Počistimo skelu od blata. Da ne? Počistimo skelu od blata i da vidimo Milutin Gajić ako se vrati, prebacimo i njega i to je to za danas. Pa nema sad kiše. Povežemo lepo zbog vetra i tako. Da. A dobro.
Pa sutra je novi dan, pa će da vidim. Vidjet ćemo. Vratit ću se, kraj Morave, selo moje, jer u tebi, srce moje ostalo je. Mesečina, po selu se prosula, da li je moja draga zaspala.